Čudna utakmica, najpre su naše krenule, išle su ka pobedi, pa su onda pale, pa se vaše probudile, pa su ponovo naše pale i na kraju jedna razlike, mada sam ja vašem vozaču koji je temperamentan, svakom čast rekao da bi možda bilo najpravednije da je bilo nerešeno. Pa jeste, jeste. Večeras je mogla se desiti da Pirot pobedi, da bude nerešeno, mi ja pobedimo. Jako stresna utakmica za nas trenere, ali publiku jako interesanta, sigurno rezultatski. Jeste. Pošto je bilo puno preokreta u drugom poluvremenu, jako loše smo pobedili utakmicu. Neozbiljno smo ušli u utakmicu, da li ovaj razlog to ne treba tražiti u dugom putovanju. Ili, ne znam, ili su pogledali tabelu gde je Pirot. Tako je i sigurno to, mi smo prošle godine ovde lako pobedili, ubedljivo, isto tako u Vrbasu, ja sam rekao devojkama neće biti večeras lako iz razloga da što je Pirot igrao je drugo i treće kolo jako dobro, ja sam to ispratio, nisu uzeli bodove i večeras su dali sve od sebe da dođu do prve pobede. Ja verujem, Pirot ima kvalitetnu ekipu i da će Nina to posložiti i da će biti iz kola u kola sve bolje. Imali su jako težak raspad. Što se tiče nas, mi smo se večeras probukli, imamo ambicije najveće da uđemo u Super A ligu, sigurno ovakvim pristupom, ovakvom igrom to nećemo ostvariti. Evo, ja ću vam kazati nešto o čemu govorim stalno kada je pirotski sport u pitanju. 40 godina sam u tome. Improvizacije nema. U većini naših timova koji igraju, evo recimo mali fudbal, igraju drugu ligu, improvizacija, dolaze samo na utakmice, rade druga, treća smena, ovde se okupljaju četvrtak, petak, čujem da vi trenirate dva puta dnevno. Dakle, preko noći i sa neba neće pobede da padnu, mora se radi. Sigurno, jedno tako se može nešto očekivati i tražiti. Nije pošteno očekivati bilo kakav rezultat. Ovo je čist amaterizam, ovo je naše, da znate. Uslovi u kojima rade. Uslovi u kojima rade. Tako, žive i rade. Pa i kod nas isto situacija. Dobro, ja sam čuo da dva puta dnevno trenirate. Ne treniramo dva puta dnevno, imamo par devojaka koje studiraju isto i one rade. Tako je, putuju, tako da nismo ni mi profesionalci, treniramo u zavisnosti pojedine devojke tri puta nedeljno, a pojedine odrade i osam treninga, imamo osam treninga,